Dvorište Jankove škole dobit će potpuno novi izgled. Ovom rekonstrukcijom povećat će se najviše bezbednost dece. Nemamo mi mnogo mogućnosti za promenu dvorišta, tako da praktično nova podloga će značiti bezbedniju podlogu za decu, što nam je i osnovni zadatak bio i kada smo se upuštali u ovaj posao. Tako da praktično mogu vam reći da vam odgovorim na vaše pitanje kako će izgledati onako kako je izgledalo, s tim što će biti behaton podloga. I pokušat ćemo, mladi arhitekta Aleksandar Lukić koji je radio, pokušao je da napravi jednu zelenu površinu ovde, tako da u jednom delu škole će biti zasađena još koja stabla, vidjet ćemo koja je sorte, šta je najkvalitetnije i najbolje za ovakav prostor. Naravno, ostaje još ovo zeleno drvo koje je paulovnija, koja je zaštitni znak naše škole. Dvorište Jankove škole i do sada je bilo dobro iskorišćeno. I nastavnici i učenici rado su provodili vreme u njemu, a brojne su i manifestacije koje su organizovali na otvorenom. Moram prvo reći da sam ja bivša đakove škole i da je ovo dvorište bilo novo kada sam ja bila đak. I od tad se malo stvari promenilo, sad je došlo vreme da se promeni, da se renovira i meni je drago što će moji đaci, pošto sam i nastavnik sad ove škole, imati priliku da uživaju u novom i lepom dvorištu kao ja nekad. Mnogo manifestacija smo mi ovde održavali i prodaju uskršnju prodaju dečjih radova, noć muzeja nekoliko godina je bila, tako da se mi radujemo nekim novim predstavama, nekim novim događajima u novom dvorištu. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović ističe da je kvalitet obrazovanja i bezbednost dece u Šapcu na prvom mestu. Kao što je sad Savska avenija postala jedno novo mesto za okupljanje u gradu, tako i školska dvorišta je mesto gde se okupljaju naši najmlađi treba da budu, da prate taj sad ritam uređenja grada. I lepo je što smo evo danas u školi Janko Veselinović, gde postoji jako dobar projekat za uređenje čitavog ovog kompleksa. Mi imamo sličan projekat i za školu Nikolaj Velimirović, za ekonomsku školu, da se uredi dvorište u školi Nata Jeličić. I radovi su sad počeli, oni imaju neku svoju dinamiku tokom celog leta. Novca ima dovoljno, obezbeđen je u budžetu grada Šapca. Mi imamo investicioni ciklus koji ne prestaje, dakle više od 15 miliona evra u poslednjih 15 meseci. Takođe, grad Šabac ima svoju politiku za škole u jednoj smeni. Od 13 osnovnih škola, 5 već radi u jednoj smeni. U toku su radovi na uređenju dve i spremni su projekti za još dve. Tako da ostalo je da uredimo ove 4 gradske škole, da vidimo kako i na koji način one mogu da pređu u jednu smenu. Za to će biti potrebno da se u ovom kraju i tamo onom delu da bi se rasteretila škola Laza Lazarević, što ne postoje mogućnosti za proširenje, urade dva nova školska objekta za šta sad razvijamo plan i zajedno sa našim arhitektama. Kada sve zajedno pogledamo obrazovanje u Šapcu, ono što su nekim drugima teme, nama nisu. Nama je taj razvoj, još bolji uslovi, škole u jednoj smeni, kvalitetan obrazovni rad, kvalitetan život nakon časova, topli obrok, jedan sat fizičke aktivnosti. Znači, došli smo do tih tema i otvorili ih na pravi način i treba da zaista budemo svi ponosni na to. Osim rekonstrukcije ovog školskog dvorišta, aktivno se radi i na seoskom području, gde će skoro sva školska dvorišta dobiti mnogo bolje uslove za fizičko obrazovanje na otvorenom.